Zdravo programeri i programerke. Drugi zadatak JavaScripta zapravo je najčešće pitanje na testovima samog JavaScripta. Ajmo da pročitamo to pitanje. Varijablama a i b zameniti vrednosti bez korišćenja treće varijable. Zaustavite ovaj video, razmislite o samom pitanju i probajte da napravite a i b varijablu i probajte da im zamenite mesta bez korišćenja treće varijable. Ajmo sada da vidimo kako bi ja rešio taj zadatak. Ja ću napraviti varijablu a i reći da je vrednost 10. Napravit ću i varijablu b i reći da je vrednost 20. Zamena kada je sama varijabla numeričke vrednosti je zaista prosta. Reći ćemo a neka je jednako a plus b. Sada ćemo zameniti vrednost b varijable. Reći ćemo neka b bude a minus b. Takođe, vratit ćemo se na našu a varijablu, da joj vratimo vrednost i opet ćemo reći a minus b. Pogledajte još jednom šta sam uradio i razmislite koje su vrednosti u kom trenutku. Ako kažemo console.log i kažemo a i b, da vidimo koje su vrednosti, ja ću otvoriti ovo u Chromu, Developer Tools i pogledajte, a je 20, a b je 10. Još jednom vratit ću se, a je 20 kod nas, a b je 10. Uspešno smo zamenili mesta. Ajmo da stavimo sve ovo kao komentar i da vidimo u čemu je problem ako zamenimo da nije više number naša varijabla. Ako kažemo da je varijabla a jednako Škoda, a varijabla b jednako je Volvo, ne možemo uraditi istu stvar kao i malo pre. Međutim, tu postoji zaista mnogo rešenja. Ja ću vam dati dva. Reći ću da je a varijabla zapravo jednaka array i kazat ću unutra b, zarez, b jednako a. Na kraju svega uzet ću nulti element da bi dodelio nulti element b da bi dodelio a. Ako uradimo ovo i kažem console.log a i b, sačuvat ću, vratit ću se, refresh i pogledajte. Sada je a Volvo, a b je Škoda. Uspešno sam zamenio mesta. Sa novim ECMASIX-om to bi isto mogu da uradim i na drugi način. Ja ću uraditi ovo i kazat ću destructor. Uzet ću jedan a i b array i on neki je jednak b i a. Vidite kako je u samom ECMASIX-u zaista fantastično lako. Još jednom vratit ću se, refresh, a je Volvo, a b je Škoda. Postoji još mnogo načina, pokažite mi šta ste vi uradili i vidimo se u narednom zadatku.